Tanja, je li ovdje kod nas kao na... E, čekaj ovako. Zaboravio sam, Ivana me potpuno zbunila. Ovdje kod nas je užasno vesela atmosfera. I imate... Evo, vidiš šta je pravi kolega. Dugo nije radio i sad prati sve ono što se dešava okolo. Kako je bilo onda na Euroviziji? Da li moramo to sad u dve sekunde da ti kažem? Ne morate, možete u pola minuta. Narednih pola sata da pričamo. Možete u pola minuta. I samo ne znam zašto niste ušle. Kako je to išlo? Ovako? I to smo baš nas dve. I to baš nas dve, da. Nas dve smo bile. Ali pošto možda vas gledaoci ne prepoznaju, možemo samo za trenutak molitvu vas dve da čujem kako to izgleda a cappella? Ili možda ako Vlada zna, ali... Ajde. Molitva kao žar na mojim usnama je. Molitva, mesto reči samo ime tvoje. Nebo zna, nebo zna, kao ja, kao ja. Koliko puta sam ponovila to. Nebo zna, nebo zna, baš kao ja. Da je ime tvoje moja jedina molitva. Definitivno nam nedostaju devojke. Još tri dana nam nedostaju večera da bi bio kompletan utisak. E, i sve ćemo to da nadoknemo drugi put, a za početak, ko ide prvo da nam otpeva nešto sjajno? Pa, mislim da ću da. Ajde, jedan aplauz za nju, a ti dođi sa mnom. Idemo da sednemo i da pričamo i o toj Euroviziji, o svemu što se dešava. Štredogno, možda? To whisper, I love you. Birds singing in a sycamore tree. Dream a little dream of me. Say nighty-night, then kiss me. Just call me tight and tell me you miss me. While I'm alone and blue as can be. Evo, izvoli, pridruži nam se ovde. I moram da vas pitam, gde ste se tako pronašli, pošto u jednom trenutku su svi konstatovali kako ste fenomenalni vokali, i to pet vas. Pa ovako sad, kad je prošlo izvesno vreme, tek sad smo negde svesne da lepši spoj nije mogo da se desi. I Vladimir Grajić i
sad kad radiš, Bože, kao da sam znao da će ovako da ispada, ne bi mogo da verujem. A činjenica je da je sve počelo na Beovizija, to ta čuvana Beovizija, i za vas, i za nas. Ti si pevala sa njima? Na albumu, jedno od pratećih vokala. Ana i ja smo članice Blablo benda i mi smo ove godine nastupali na Beoviziji. Ivana Selakov je ranije nastupala i mnogi je znaju jer... Čekaj, ti pevaš onu pesmu od prošle godine koja ide... Koji djavo me je tero, to sam htio. Evo, mi predvijelo. Evo, još malo, please, evo za mene. Da poludi za malerom, nad malerima. I dalje. Koji djavo me je tero, to ne znam ni ja. Stvarno sam na sela. Vidiš kako se namestila. E, tako smo svi nas predvijeli. Zadesilo se, prosto bude odlična kombinacija. Eto, to je bilo na Beoviziji, Blablo Ben je nastupao, Suzana Dinić takođe jedna devojaka, ona je bila debitantkinja takođe ove godine na Beoviziji, Ivana Selakov je prethodne godine nastupala. Sa onim belim. I Ksenija Milošić koja je inače koncert majstor svira u Filharmoniji, Beogradskoj filharmoniji. Ona je recimo nastupala sa bosanskom delegacijom prošle godine na Euroviziji, pevala prateći vokale i sve nešto tako povezano. I na kraju ta srce i to. Mi smo nastupili prosto, bili smo na tom festivalu, Marija je pobedila. Stvarno? Pa nismo znali to. Prosto peva se uživo, trebali su da se ovo smisle prateći vokali, da se kupe devojke, tamo se nastupa uz matricu. I onda smo mi negde bili njima na okupu, prosto kao je znamo ovu devojku, ovi su već nastupali. Da vam kažem, bile ste sjajne i mi ćemo na kraju emisije vidjeti i premijerno novi spot. Marije Šerifović za pesmu Neke prevolitova. Tako da ćemo danas imati dve premijere. A Ivana? A vi nam samo recite što ste se gledali značajno sad nešto kada se pomenula Beovizija, da? Čoveče, nikad. Je li ima neka nova priča koju mi ne znamo? Majke, nego me je bilo smiješno, pogledao sam se na ekran i kako sam stavio noge, kao da nemam nogu. Ili do pola, kao onaj, zna. I to je meni samo bez veze bilo smiješno, samo za sebe malo. Ali ono što smo videli, ja sam za jedan trenutak pomislio kao evo fantastična grupa pomoćnih vokala koja će tu biti sa svim pevačima, kad one kao što da pevaju za druge, kad mogu da pevaju za sebe. Te se prozvaše? Nismo se mi same prozvale. BBC. Znam? Da. Šta kažu? Pa kažu... Magični pet, lepotica. Ne, to je eto... Viš šta je BBC nam je nešto naknjeno ovih dana? Te one lepotice, te Ane Ivanović i lepotice. Pa da. Pa to pred neki krš, to će da napravi. To je ostalo. Malo, malo radost, nema veze s vama. Ajde. Eto, to je ostalo iz Helsinkija. I jednostavno, kad smo razmišljale kako bi se mi sad morali nazvati, svi su nam predlozi bili onako bez veze i na kraju Graja kaže, pa može ono kako da se BBC nazva mi ko, ajde, nek ostane i eto. Beauty Queens. Beauty Queens. O, dobro, fin naziv. Leto je počelo i tek idu one velike vrućine. Mi to zovemo van sezona u televizijskom poslu. Za pevače, glumce i ostale delatnike javne. To je puna sezona, zato što oni tad nekako najviše i rade. A mi malo... Pumpamo mišiće i razmišljamo šta ćemo na jesen. Ti si rekao, dakle, vaša producentska kuća Adrenalin sprema neke nove projekte, ajde, nećeš da nam pričaš, vidim. Ali me zanima jedna stvar. Znači, imam utisak da mi i dalje ovde podilazimo publici. Znači, ono što publika želi, mi njima dajemo. A mislim da treba da dođe vreme da krene televizija sama da nameće neke trendove, da malo usmerava publiku. Evo, Ognjen kaže, pa smo hteli kapitalizam. Pa ne, pa to je logično, pa to je tako, šta? Mislim, šta znači podlađuješ, mislim. Kad se završi, recimo, piramida, meni? Ne završi se u nedelju u 7 uveče, nego u ponedeljak u 12 kad stigne rejting. I tek onda mogu kažem, dobro je, ili nije dobro, nema veze, mora bolje ili... To je tako, zakon tržišta, to je u redu. E sad ti na mala vrata uvodiš razne stvari, to je sve u redu, ali mislim da je potpuno pretenciozno iz pozicije, nemam pojma, uredniku neke producentske kuće da neko priča o edukaciji, ne znam, nacije ili tako dalje. To stvarno mora da rade nacionalne televizije. Ali činjenica je da je samo malo nekako previše sličnih sadržaja na svim televizijama, na to sam najviše mislila. Malo više raznovrsnosti se ne isplatiš. Da, ali opet kvantitet daje kvalitet. Ja mislim da svako večer otprilike 5-6...